Nalazimo se na deonici puta od Sadikovog bunara ka Blatu. Ova deonica puta rekonstruiše se i o tome i drugim infrastrukturnim radovima. U narednim minutima razgovaram sa Milošem Colićem, zamenikom gradonačelnika. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Ovo je samo jedno od gradilišta koje je trenutno aktivno na teritoriji našeg grada. Ovo je važan regionalni putni pravac od Pirota ka Leskovcu. Koliko će to značiti za sve one koji imaju potrebu da idu na vam? Da, ja se nadam da će puno značiti. Sami meštani sela Blata, Kostur, pa čak i iz Babušnice su dolazili signali da je neophodno rekonstruisati ovaj put. On je zaista važan regionalni putni pravac. Od Sadikovog bunara, kao što ste rekli, do Blata, danas smo ovde da se uverimo da radovi uveliko teku, kao i to da alternativni pravac koji povezuje selo Veliki Suvodol, odnosno put ka ponoru sa Blatom, zaista uspostavimo kako bi građani mogli da koriste ovih 20 dana. U ovom prilikom ja ih molim za strpljenje, dugo smo čekali rekonstrukciju ovog puta i nadam se da će sve biti u redu. Školske i radničke linije će biti naravno uspostavljene, postoji još jedan alternativni pravac preko Bele Palanke, ali se zaista nadam, pozivam vas da kasnije krenete sa nama da vidite u kom je stanju taj put. Najbolje bi bilo da ste videli u kome je bio do prekjuče, u kome će biti, nadam se, već sutra. Tako da se nadam normalnom funkcionisanju, završetku u ugovorenom roku ove deonice, kao i završetku ostalih deonica. Da naglasim da je tu pre svega od ulice Knjaževačke do Sopota, od manastira Sveti Ilija do sela Rsovci, od Slavinje do sela Izatovci, od magistralnog puta do Trnskih Odorovaca, od kružnog toka do Kitke. To su zaista važni regionalni putni pravci i nadam se da ćemo uspostavljanjem ove infrastrukture zaista doprineti boljem životu ljudi u našem gradu. Još da kažemo, najavljena je potpuna obustava saobraćaja na ovoj deonici, vidimo da vozila prolaze. Kada će biti potpuno obustavljen saobraćaj i kada će biti osposobljen ovaj alternativni putni pravac ka Ponoru i, kako ste rekli, ka Beloj Palanci? Da, alternativni putni pravac će biti osposobljen, ja se nadam, već sutra. Ovde se propuštaju vozila isključivo iz tog razloga. Kada tamo osposobimo alternativni putni pravac, ovde će biti zatvoreno. Podsećam da je još juče, od juče najavljeno da će biti totalne obustave, međutim naravno izvođači imaju sluha za potrebe meštana, za potrebe svih nas i kada tamo uspostavimo put, ovde će biti totalne obustave i opet kažem, to će biti 20 dana i sami vidite na koji način se rekonstruiše, ovo su iskopine od 70 cm, jednostavno nije moguće saobraćati se, ali opet kažem, stvorit ćemo mogućnost i za autobuski saobraćaj i za laki putnički saobraćaj i nadam se da će sve proći kako treba. Rekli ste, radi se na još pet deonica pored ove, jedna od njih je i ka Sukovu, tamo su naši manastiri koji su i tekako posećeni, ima mnogo turista duž Jerme, naročito vikendom, za razvoj turizma uopšte važna je infrastruktura, dakle i ovim će biti poboljšan. Jeste, ja se zaista nadam da će putna infrastruktura zaista uticati na razvoj turizma. Mi ćemo otvoriti put ka kanjonu Jerma, otvorit ćemo put ka Staroj planini. Kad kažemo otvoriti, mislimo na kvalitetniji put. Mi smo kao lokalna samouprava rekonstruisali put ka selu Vlasi, ali smo se tada uverili da i ovaj regionalni put je zaista u odličnom stanju i po svim standardima i već se vidi, odnosno već se čuje od ljudi koji koriste taj put da je to lepo urađeno. Nadam se da će tako biti i sa ostalim putevima, pre svega putevima ka Staroj planini, ka Gornjem Visoku, naravno i put prema Sopotu i Temskoj. Da, nismo pomenuli i čuvenu Sopotsku petlju koja se takođe radi i nadam se da ćemo ovu godinu, koja je i ovako teška, završiti veoma uspešno što se infrastrukture tiče. Ovi putevi nisu u ingerenciji lokalne samouprave, ovo su državni putni pravci, a finansijer je Evropska investiciona banka, je li tako? Jeste, Evropska investiciona banka finansira ovo, nije u nadležnosti lokalne samouprave, ali smo mi insistirali da kod države i ovo dođe na red i ovom prilikom se zahvaljujem Republici Srbiji i podstičem još bolju saradnju između grada Pirota i naše države. Koja je vrednost investicije? Oko 20 miliona eura. I ja mislim da je rok 15 meseci. Dakle, šest gradilišta kod nas i nadamo se da će uskoro radovi biti završeni i da ćemo imati dobre putne pravce. Takođe. Hvala vam.